Imam ovde spisak, pripremio sam sebi. Ne daj Bože, sam prošle godine jednom pogrešio, pa sam linč doživeo. Samo sam zamenio dve osobe, pozitivna je bila anketa. Zamislim. Da. Ali nije bila loša anketa, nego pozitivna. Ovo nije ni malo pozitivna anketa. Neko ko uđe ovde, ne uđe sigurno sa razlogom da razočara gledaoce. Neko ko je na drugom mestu, ko je razočarao gledaoce ovoliko, da se u tolikom broju, što ja kažem, glasa na portalu i na stranicama, društvenim mrežama, je neko, ali ja ću sada da dam reč nekom drugom kako bi njega prokomentarisao. Radi se o muškarcu. A evo, daću reč Ša. Ša, Neca se nalazi na drugom mestu kao osoba koja je najviše razočarala gledalce. Pa gle, baš me čudi. Čak je bilo mrtve trke između prvog i drugog mesta sa njim. Ovako, iskreno, Milane, Neca u pojedinim trenucima ume da bude divan, onako mio, drag, sve to. Njegova podloga i suština je da stvarno da je Neca nevaspitan, jako bezobrazan, sušta suprotnost je peca od Neca. Ja kažem, čak sam i primetio sinoć i ne znam koga sam pitao Miljana da li je baš stvarno peca i toliko i pobožan i stvarno ovaj... Baš se vidjelo juče. Ne, ali ovaj, bez ezanje, stvarno sušta suprotnost. Ja sa Necom evo provodim već drugi reality ovde. Ne znam, koliko god puta da sam ga savjetovao, bilo šta lepo rekao da promeni kod sebe, ne može na njega da se utiče, on je jednostavno takav i mislim da se nikada neće promeniti. Dok ne doživi nešto, ne daj Bože, strašno da mu se desi, ja sam mu rekao treba opet izaći iz ovog realitija, treba se nositi i napolju sa svim kritikama, ti to ne umeš, sujetan si jako. Ne znam, mogu mnogo toga lošeg da kažem. Samo jedna rečenica. Izvoli. Nece neko, ja si pričam često. Neca je neko ko zaista želi da ga ljudi vole, da ga što više prate. E sad, sine, sada kroz ovo, to sam upravo da kažem, kroz ovu titulu, ako si ono što se predstavljaš meni da jesi, razmislit ćeš gde grešiš. Nećeš reći, baš me briga, nego razmisli gde grešiš, ono kao što sam ti ja rekao. Da, nama je u jednom trenutku delovalo da si ljubomoran na brata. Možda su to gledaoci prepoznali. Znači, nemoj da te sad udari sujeta, nego razmisli gde grešiš i da ispraviš te greške, jer ti si neko ko želi da se dopadne ljudima. Ima Mića, ja, tu stariji nas ne zanima šta ljudi misle. Ali ti si neko ko želi pratioce, ko stalno priča o tome. Ja ih imam već to. Dobro, je kapiraš opet, to je ono što ne prihvata. Deca ga najviše prate. Znači, razmisli gde si pogrešio i da to ispraviš. I Milane, ja mu govorim svaki dan, bukvalno, da treba da porade na ponašanje, ali uvek mu kažem, budi nekad, čak i kad nas budiš ujutro i sve to, šta umem da ti kažem? Da nekad da se potrudiš, bar nekad da probaš da budeš dobar čovjek, da je mnogo lepše nego da budeš to što jesi trenutno. Jutro sa lupom ustaje Cveta koji ima problem neki i mora devojka eto malo duže da spava. Ustane i fino ga zamoli, nešto neće boli mene uvo za, kako si rekao, za zdravlje i za sve tvoje. Znači, nisam rekao za zdravlje, nego... Ne znam, Milane, ja toliko epiteta mogu da mu udelim, čak mi nekako i glupo, da ne deluje ovo kao neka vređalica. Ovo je čisto onako, eto, savjetodavno da se promeni, ali mislim da je on u suštini takav kakav jeste i nema šanse da... On je totalno dete. Ne, a on je pre drago. Ne znam čemu ta ogorčenost i čemu ta potreba da te ljudi pamte kao nekog lošeg lika. Nemam pojma. A i tekako može da bude... Ima pojedinih trenutaka kad si onako super, ali to je, mislim, samo neki ispad da si ti dobar. U srži, u dubini duše si loš čovjek, to sam ti rekao. I ugledaj se na brata. Jer misliš da je zasluženo na ovom drugom mjestu? I tekako, ja bi mu čak i dodelio možda i prvo mjesto. Ajde čujemo Milicu Veselinović. Ko? Može evitni. Dobroveče, Milane. Milice! Dobroveče svim gledocima. Ajde, čujemo Milicu. Pa, posle onoga što je juče uradio, definitivno zasluženom drugom mestu, iz razloga zato što Neca je imao svoju publiku i svoju podršku, eto, i pre ulaska u reality, zato što, eto, aktivan je na TikToku, gde je uzrast dece od 10 do 16-17 godina. Ne. Dalila, Dejan, bili uvijek na negativnim listama prva 3-4 mesta, tako da ne brini. Šta si rekao, ko je prvi? Mensa. Puna usta. Tiše. Tako da njega uglavnom prati ta mlađa taj uzrast od 10 do 16-17 godina. Definitivno im ne šalje lepu sliku. Roditelji su tu da kontrolišu deci telefone. Ukoliko budu, kao što su verovatno juče i danas, bruje mreža tome, roditelji će verovatno imati razgovor i uskratiti deci
njega kao, eto... Mislim, će ga otprate. Pa ne da ga otprate, nego jednostavno neće im dozvoljavati da deca se ugledaju na Necu koji ide po krevetima i piški. Tako da, apsolutno je zasluženo. Apsolutno je zasluženo. Jeste to nekom je smešno, nekom je smešno, nekom je to zanimljivo, ali deca koja, eto, prate sve to, nimalo nije naivno i jako lošu sliku šalje. Hvala. Izvini, Milane, bilo samo da kaže kakav je nadimak. Evo može, izvoli. Baš dobar i perverzan nadimak. Ja bih čak na Instagramu ime promijenio, evo, tvoj admin koji ti vodi profil. Neca Golden Shovel. Skraćeno Goldi. Čudni su i ti gledaoci koji su imali velike očekivanja od Nece i to su neki glupani, ozbiljni, koji su imali od njega neko veliko očekivanje na osnovu prethodnog realitija. Okay. Znači, oni su imali očekivanja od njega, pa ih razočarao. Ajde, čujemo i Aleksandru Nikolić. Milane, moje iskreno mišljenje je sledeće. Neca je u četvorici pravio katastrofalne greške kada se ovde predstavio kao nešto što nije i rekao je da ove sezone ulazi da pokaže neku drugu stranu svoje ličnosti, da pokaže kako može biti normalan, fin mladić, upisao je fakultet valjda i rekao je da ulazi ovde da se izbori nekako za sebe, svoju porodicu, svoju majku, ušao je sa svojim bratom. Mislim da neke, mislim da se ne uvredi stvarno sada, neke stvari kao da radi nasilno. Ne možeš, kako da ti kažem, uvek nekako kontrira. Njega ni ne zanima da li je to njegovo mišljenje ispravno, da li je u redu to što on priča, da li je to tako kako treba. On uvek priča nekako kontra svima, samo da je u kontri pa šta god. I nekako nasilno kao da želi da se posveđa s ljudima. Nekad je pametnije i ućutati i sedeti, nego se posveđati sa nekim, svađati se, pljuvati i piškiti u krevet. Miljana, dobro veče. Dobro veče. Hajde čujem Miljana, nisam znao da si bila pevačica u Tutinu, to sam danas čuo. Jesam. Zorica, pričala si sa Zoricom. Da. Ne bilo je samo u Tutinu, nego bilo gde da si bila pevačica. Da, bavila sam se muzikom, da. E, to mi je novo, vidiš. Ja se ne bih složila sa... Pa nije samo u Tutinu, nego pevačica inače bila, to mi je informacija. Bavila sam se muzikom i plesom profesionalno. To mi je super, jako mi se sviđa to. Ne, ja sam se bavila muzikom godinama. Milane, vrlo uspešna u Tutinu. Pa da, pa to, u Tutinu vrlo uspešna pevačica. Dobro, ali... Nisam samo pričale. Tamo, ne, nisam da samo tamo rekao, bilo sam tamo dva puta. Pa da. Ne, pevala ona i sa bendom, ne samo tu. Jeste. I na moru. Jeste, u Crnoj Gori. Da. Ajde, okej, okay, da, to mi je jako lepo, super što si sve sva ličnost. Da, volim, hvala. Da čujemo, Neca se nalazi u drugom mestu. Ja se malo ne bih složila sa Aleksandrom da on to radi, proračunato to da kontrira svima. Mislim da Neca, onako kako se osjeti, on tako reaguje, baš zato i napravio tu grešku. Da je on stao malo da razmisli, da je sačekao jedno dva sata, da promisli, da li bi to uradio za dva sata? Ne bi. On je istog momenta kada je to uradio shvatio da je pogrešio i bilo ga je sramota. On sada ovo što priča, on sada samo hoće da drži neki stav, a zapravo ga jeste sramota i zna da je pogrešio. Znači, Neca ne promišlja i ne razmišlja. On reaguje u trenutku, bori se za pravdu, neku kako je on doživljava. Mislim da ne kalkuliše, da ne gleda, da kontrira drugima, nego samo šta on misli da treba da kaže ili šta da treba da zastupa, on o tome progovara i na to reaguje. Tako da, ja sam sa njim pričala posle toga, razgovarali smo baš o tome da mora malo da promisli o svojim reakcijama, da sačeka. I svestan je onda ovo nije bilo u redu i ja znam da neće praviti slične gluposti, a naći ćemo neki način da se izbori sa eto, nekim tim nasiljem. Evo, čuli ste i obdusmana za da, građane hvala. Srbije, hvala. Miljanu. Hajde da čujemo. Mićo. Milane, vidite kako narod ovaj... Nekad sudi kako treba, nekada ne, zavisi kako zakonja. Jel ovo sad kako treba, po tvojom mišljenju, ili ne? Pa da, treba osuditi stvari koje su takve kakve. Jesi ništa sporno. Ova po Matoroj, ovaj po Posterini. Prema Neci je rađeno stvari koje su loše. Ali nije to što radio Neša, opravdanje. Znači, ti bio ispoj veći u očima svi jedna stopa čuta i prešao preko toga. Znači, suština je stvari kada čovjek... Prvo, ja ne mogu neke stvari prečutiti, pa ja ispadnem budala. Mislim da si ti prečutao neke stvari i da nisi to uradio, da bi ti bio neko ko bi dobio na težini to sve. Međutim, ovog puta tvoj glupi potez
i opravdao sve neke stvari koje su loše. Jer uvijek može se napraviti od nekoga koji je loš u nekom momentu žrtve. Tako da neke stvari... Da su možda i ljudi razočarani zbog više postupaka. Pa ja pričam, ovo je finale. Znači razmisli i menjaj se. Odnos tebe i Peće koji je bio u ovih 15-20... Miki, samo molite. Miki, molite Miki. Ti nisu realisti, samo gledaš da je Kristija. Odnos između tebe i Peće u ovih 20-ak dana isto je malo čudan, gdje Peca i tekako sabrano djeluje trezvenije od tebe i zrelije. Peca išto odmah reaguje. Čak i mi je rekao, ja sam rekao, spusti loptu, nemoj to odraditi. Tiše! Takav si moraš možda neke stvari da promijeniš. S druge strane, što kažem sad Miki, ne znam šta su ljudi očekivali od tebe koji si u četvorci bio, kao se kaže, po sebe loš, koji su ovdje pričao koji ne veze s mozgom, gdje te čak i Peca u spolnom svijetu zamjerao i tvoj roditelj zamjerao na tvojim ponašanju, jer sam ti ja govorio neke stvari ne radiš, tako da, opet kažem, ti si na neki način interesantan i ništa to nije sporno. Imaš ti i tekako stvari koje imaju kod tebe neku dobrotu, a stvari koje radiš su, jer da tvoja istrenost, radiš što sam na prečac štetno po tebe, ova etiketa nije ušte trebala. Ima stvari koje, da, ti si bio ponižen što si pljuvan, ništa sporno. Pljuvanje je najveća, gadao se pljuvanje, to treba suti, najstrašnije, ništa sporno. A ti si isto uradio, znači opravdao si to, znači neke stvari. Razumem. Ako jebeš ti meni majku, ja treba nas misliti. A ti u ovoj stvari nisi, ti si u situaciji ispogori i to pljuvanje prije toga je izgubilo smisla, zato što je uradio potres koji je jednak, loš, tako da... Mislim da će ovo treba bude opomena, nije kraj realice, ima još 9 mjeseci, ali povedemo računa što je rekao Miki, možda nije samo ovo radio, ljudi. Možda ima i neke stvari koje moraš da vidiš na sebi, da malo se smiri, malo povuci ručnu. Dugo period, bit će tu još svađa, raspava, problema, mirenja, svađa, tako da opravdan ova etiketa. Tako da, ništa. Mene samo zanima kako biste komentarisali, da ću ti Dragiću reći, pamtim ja sve, kako biste reagovali da je vama urinirao neko u krevet. Ajde čujemo Jelenu. Jelena, izvoli. Pa, dobro večer svim zadrugarima još jednom, Milane, tebi, gledalcima. Show must go! Tiše! Mene zanima i gledalac, mislim, etiketa Neci će biti opravdana samo ukoliko je Uroš na prvom mestu. Zato što posljednjih 5 dana, samo da uzmemo, kako Uroš perfidno, kad meni Mića menja bateriju, kad dolazi reporter da mi da lek, uzmi lekić, izlazi iz sobe u sobu kad nije live, jrti maj, brtu ba... Uroš. A Uroš? Jrti mrtvu baku. Uroš Necu zadnjih posljednjih 5 dana isto na tako perfidan način kad misli da se ne snima. Sad ja ne znam da se to snimi ili ne, ali to Uroš radi kad nije u live. Sve se snima. Znači, pljuje ga. Ovdje imaju streamovi, 360 kamera. Pljuje Necu, meni izlazi iz sobe u sobi, jebaću ti mrtvu baku. To već posljednjih 5 dana radi. Ja ga posljednjih 5 dana ignorišu. Ali ne znači da ću 6. i 7. da ga ignorišu. Sad ćemo da vidimo, on se primirio jedan dan kad mu je Neca urinirao po krevetu. I onda znaš kako, u jednom momentu pomisliš cilj opravdava sredstvo. Ako ne možemo nas troje da se, znači Adam, Neca i ja na fizičko nasilje i agresiju Urošovu nad nama nismo umali da se izborimo. A što ti nisi urinirala? Zato što jednostavno ne bi se setila. Da? U privatnom životu to ne radim. Ne bi se setila, nisam imala Sanju da mi sugeriše. Ne bi se setila, inače bi ja... Ona kad pa, je čikaki između dva WC-a odštadila. Dobro, ali nije niči krevet. Vidi, zato što je upravo to, produkciji, stvari su... Pripadaju a, možda nekad Robert Otsko. Stvari pripadaju produkciji. Znači, ispoštovanja, ja u ovoj kući ili u bilo čijoj kući nikad nisam ništa uništila i u tom smislu da je branč moj, verovatno bi i gore postupila. Ali pošto u tuđoj kući ja vodim računa više nego u svojoj, da ništa ne uradim, da ništa ne polomim, da ništa. Ja nikad, evo za koliko sam vremena boravila od farme 5 pa sada do zadruge 6, nikad jednu čašu nisam slomila. Evo, to možete vi da potvrdite i svi koji me znate. Tako za vas pitanje. Ali ne znači da nam više nije ne dovde, nego dovde. Znači, ja ne znam onog dana da Kristijan nije zaustavio Uroša, dokle bi to Uroševo eskaliralo. I ne znam kome je Kristijan više zapravo učinio uslugu. Nama što nas je zaštitio ili što bi još jedan prekršio, ja mislim da bi Uroš bio diskvalifikovan. Meni vruć čaj na vratu. Pljuvanje dok jedem. Pljuvanje po kosi ispod hladne klime. Svim, kad nas neko ne omogući, ja zašto kažem? Više ljudi! Ajde da se trkamo i da u trci pobedimo, a ne da se pobedimo tako što ćemo jednim drugom da postavljamo nogu. Ovde se ukradu stvari više nego ikad, ali ne da bi se podelilo onaj koji je
gladan, pa iz nužde, pa da kao shvatiš. Ne opravdaš, ali razumeš. Nego se bacaju pilići preko ograde ekonomske. Matoroji su nestale... Začini. Matoroji su nestale tunjevine koje niko za šest rijalite nikad ništa nije ukrao. Znači, to su neke stvari perfidno urađene. I to je neko uradio ne zato što je glada, nego da bi napakostio. Zamisli ti da bi napakostio drugom da ja sad uzmem i da bacim pile, da neko bude glada. Znači, bar da živo pile, bar da ode jadno. Pa, ili to, ili da neko bar pojede. Pa i to da kažem, ne opravdavam krađu nikako, ali nekako mogu da razumem u ovakvim okolnostima. Znači, ne može Neca, okej, Neca je na drugom mestu, samo ću se složiti s narodom, a uvek, često se poklapa moje mišljenje i mišljenje naroda, kažem, ako je Uroš na prvom mestu, jer ja ne znam... Tiše, ljudi! 15, 16, 17 dana... Čužete ko je na prvom mestu. Neko pljuje, vređa konstantno, udara na slabije, priča da je protiv nasilja nad ženama, hvali se hollywoodskom karijeru, a ponaša se kao da je došao ne iz Beograda, nego iz Murtenice. Znači, to Urošovo ponašanje je nedopustivo, kao što je rekao Kristijan, kriminalno. Kriminalno njegovo ponašanje za nekog ko se hvali da je iz Beograda, da je ne znam koje koleno. Prvo, nekog ko je pravi Beograđan nema potrebu da to ističe i da govori na sav glas. Neko ko je pravi Beograđanin ne ističe to. Kao što neko ko ima pare ne govori ja imam pare. Znači, tako je, nego tražiš i dalje ti daj. Da. Pa jeste. Pa jeste. Daj gore, kaš ima, onda niko više ne da dinar. Da. Znači, druga stvar, samo sekund. Zorice, ja sad pričam drugu stvar. To je velika sramota. Ali, ljudi ne znaju koliko zaraze se bakterijom i pljuvanjem širi. Očigledno. Zato što, očigledno 5 dana ili 10 ili 15... A tebe je slab imunitet inače. 20... Nikad nije stiglo pismo u prvih 5 dana kad je mene Uroš pljuvao u lice i dok jedem i tako dalje. Nije stiglo pismo da se narod zgražava tako. Mislim, dobro, nije sad stiglo pismo. Pa dobro, ali nam ti kažeš. Da, nije bila ta anketa, možda bi tad Uroš... Nije bila ta, ne znam, nije bila ta anketa i da nije bio Kristijana, ja ne znam dok li bi to trajalo i kako bi se to završilo, čupanje kose i tako dalje. Okej, hvala ti, Jelena. Zahvalna i ne... Da, daću tebi reći. Ružno je uriniranje kao uriniranje. Milane, ružno uriniranje kao uriniranje. Tišina, ljudi! Ljuvanje u licu, ljuvanjem u licu se širi zaraza. I to je odvratno i nedopustivo. Okej, ajde čujemo i Dragića. Dragiću, evo Nese na vrhu tabele, na drugom mestu, kao neko ko je razočarao narod na samom početku realitija. Ovde je još 20 dana. Obično se ljudi pretvaraju tih prvih mesec, dva, kao jao da se dopadnemo ljudima, da glasaju za nas. Jer za vas glasa je ovde 24 sata, to znate. I rade se preseci kada su izbacivanja. Ajde i u petkom kada su nominacije. Tiše! Dobro večer, Milana. Dobro večer svim gledalcima. Pozdrav za moju porodicu. Kao prvo, protiv Nece nemam ništa. Sa njim se čak i družujem i provodim vrijeme, ali ne mogu ga podržati u ovome. Za svega 15 dana smo ovdje vidjeli tuče, polivanje, psovanje, pljuvanje, gole grudi, uriniranje po krevetu, vjerovatno nešto sljedeće što možemo očekivati da neko izvrši dužu nuždu u kuhinji ili seks na stolu pred svima. Vlada bludi nemoral, primjećujem odsustvo srama, stide i sramote. Izgleda da nisu svjesni. Samo sekundu, izvini. Kad dođeš u realiti, onda praviš gluposti i šta ti dođe tog momenta. I sada ti nisi prepoznao Dalijevu sliku i sliku Gale. Nastavit ćete vas dvoje nakon reklama, a samo ću vam reći da možda postoji šansa i da Neca zamera, najte se zameraju gledalci, jer je ljubomora na brata, ima i toga. Pa ne, najte da ću vidjeti ovo štavljati. Zameraju nam.